Ej, veliki pozdrav i dobrodošli u moj najnoviji brand new video koji će da bude tema drama i kako ja to vidim YouTube dramu i naravno ovaj video će biti odgovor na YouTube video pod nazivom Drama od Amira Hadžića u kojem pored ostalih YouTubera je pomenuo i mene i isprozivao me i želim jednostavno da dam svoj odgovor na to da ne ostanem nedorečen, jer znate svi da ja imam za sve komentare, međutim, ne treba uvek davati za sve komentare i treba paziti kakve komentare daješ, pogotovo na ovim prostorima. Međutim, želio sam samo da kažem da ja nisam neko ko je uzdigo ovu balkansku YouTube scenu i ko može i ima pravo da komentariše istu kako je nastala i ostalo. Naravno, ja sam ovde već 2 godine, tek, znači to nije ni malo, nije ni puno, postoji dosta uzornih YouTubera koji su podigli ovu balkansku YouTube scenu, koji su ikone ove YouTube balkanske scene, neko je ovo, neko je ono, nekome je on, nekome je ona ili šta već, nije bitno, to je jednostavno sve stvar ukusa i mišljenja. Međutim, ja ću da iskomentarišem kako ja vidim tu YouTube dramu, pogotovo na Balkanu, neko ko je YouTuber jednostavno, znači imam tih dodirnih tačaka i znam šta se radi i iza kamere i ostalo. I odgovorit ću Amiru Hadžiću na taj moj, na taj njegov, u stvari, njegovo prozivanje mog kanala, mene ili šta već. Pre svega, YouTube drama je stvorena samo iz jednog jedinog razloga. Kada se napravi video i proziva se neki YouTuber. YouTube drama je napravljena samo iz jednog jedinog razloga i niko mi ne može navesti drugi razlog. A taj jedan jedini razlog jesu pare i pregledi. Znači, ne postoji ni jedan drugi razlog da ti napraviš video i isprozivaš nekog YouTubera ako za to, znači, ne postoji neki drugi razlog. Znači, da isprozivaš nekog YouTubera javno, osim pare, pregledi. I to je, pre svega, prvenstveno, to je pičkasto da govoriš da ti praviš video iz nekog razloga. Okej je da ti napraviš video ako te je neko prevario i želiš to da ustupiš drugima da to vide. Okej, ako ti želiš da napraviš video da ćeš da se odbraniš od nekih optužbi i da ih demantuješ ili potvrdiš, okej je napraviti video. I tu je isto, to je drama, isto je to drama. Okej, ako se nešto desi u tvojom životu i ti to želiš da preneseš svojoj publici koja te prati i ostalo, okej, i to je drama. U nekom slučaju, u zavisnosti šta se desilo. Ali ti da isprozivaš nekog YouTubera ili bilo koga drugog i da stvoriš tu YouTube dramu, to je samo jedini razlog da ti dobiješ pare. Većina YouTube drama je zasnovano na tom razlogu, znači ka tom cilju da se stvore pregledi i pare i pretplatnici i ostalo. I jednostavno, većinom te drame su lažne. Znači, ili dogovorene, ili namerno započete i namerno je jedan YouTuber isprovocirao drugog ili jedan YouTuber je počeo da pljuje drugog YouTubera namerno, bez ikakvog drugog razloga osim da zaradi pare. Ili da izlečite neke komplekse koje ima ili probleme koje ima sa drugim YouTuberom. Ja sam, što se tiče tih YouTube drame, ako nekog YouTubera ne podnosim ili imam neki problem sa tim YouTuberom, ja sam uvek bio za to da se to reši uživo ili u inbox. Jer realno, šta god ja rekao u videoklipu, hiljade i hiljade ljudi će to da shvati drugačije na svoj način. Nemoguće je da te bilo ko, da te svi u stvari, znači može neko, ali nemoguće je da te svi shvate onako kako si ti želeo da te oni shvate i onako kako si ti želeo to da kažeš. Znači ono što si mislio da to svi shvate. Uzmimo za primjer, na primjer, sada video od Amira Hadžića koji je satirično, znači jednostavno u stilu humora, želeo da dočara na svoj način šta je bitno na YouTube-u, na našoj sceni. Šta donosi preglede. On je želeo da dočara nama na taj način da jednostavno glumiti budalu je najbolji način da dobiješ pare, dobiješ preglede i dobiješ popularnost. I plus vređajući drugi. Naravno, to je jako lepo dočarao i to neko ko ima
mizeran, mali minus IQ u glavi, znači da nema mozga, jedino on ne može da shvati takav video. Znači, samo glupe, zatupljene osobe ne mogu da shvate da je to satiričan video. I to je veliki problem ovdje na Balkanu, zato što malo ljudi je svjesno tog humora. Ne zna šta je satira, sarkazam. Ne zna šta je taj način humora da ti kroz svoj primjer satirično pokazuješ ono što ne valje ili ono protiv čega si. Narod to ne razume. I zato se desile su se sve te drame i sve te teške reči na osnovu tog njegovog videoklipa koji je napravio. I drugi razlog zašto su svi tako povređeni i naglo osuđuju taj njegov video jeste to što previše su youtuberi, kao što sam rekao na storiju, previše su osjećajni. Na bilo koju reč, na bilo koju optužbu, bilo to zaista optužba, zaista pljuvanje ili bilo to zaista ono satirično, većina youtubera će naglo reagovati i odmah uskočiti da demantuju te optužbe ili da demantuju ili da uzvrate te psovke ili taj napad. Znači jednostavno, niko od youtubera ko je pametan neće reći e, ti si me zajedno, ti si me povrijedio, jebat ću ti mater, napravit ću videoklip, reakciju na tvoj videoklip, napravit ću odgovor. Niko pametan za taj video od Amira Hadžića neće reći takve neke stvari. Onaj ko je pametan, taj video će vidjeti onako kakav jeste i kako je Amir želeo da vidi i da vama na taj način dočara stanje što se tiče drama na balkanskoj sceni. Ja želim da kažem ovom prilikom da ja ne branim Amira Hadžića, ja nemam ništa protiv njega, on je meni cool čovjek, znači kao youtuber me ne interesuje, on je cool osoba, za mene je cool, ne znam za druge, znači ja nikoga ovdje ne branim, niti sam na ičijoj strani. Podsjećam da je i on mene isprozivao u tom videoklipu, da je na šarif komentar zaključio da ja uvek pičkećem za neke stvari, da me ne ide što se tiče YouTube-a. što je istina, ali ja nisam želeo, mislim imao sam dva izbora, ili da glumim glupog lika koji će da se navodno uvredi na takav njegov komentar i napravi videoklip o tome, da ću ja njega da napadnem na neke neosnovane ili osnovane činjenice i argumente, ili ću jednostavno da prenesem drugima da ja taj video vidim onakav kakav jeste. Znači šaljiv, satiričan, zabavan, koji ima za cilj da zabavi i da vas jednostavno edukuje i da vam osvesti um šta se radi na ovom Balkanu. Jer vi ste prevareni. Vi bivate prevareni svakom dramom koja je zasnovana na nekim lažnim optužbama, lažnim moralima, lažnim šta već, sve u smislu da oni zarade što veći broj pregleda. Znači, ako vama smeta drama, zašto je gledate? Zašto uporno, mislim, nema ništa protiv Balkan Aleta, lik objektivno prenosi te vesti i drame i ostalo, ima protiv oni koji kreiraju takve drame, koje su samo za zarade ili nešto, ili koji pljuju bez osnova i bez razloga nekog drugog youtubera, samo što im se ne sviđa taj neko. Ali lupam, da vas ne interesuje drama i da ne volite takve stvari, da gledate kako se dva youtubera kolju međusobno, vi ne biste gledali onoliko puta njegove klipove na Balkan Aletu, ne bi imao on onoliko pregleda i ostalo, da vas takve neke stvari ne interesuju. Većinu interesuje, većina voli da gleda kako se dva youtubera kolju, kako je jedan dobar, jedan loš, i uvek na svakoj YouTube sceni, pa i na Balkanu, treba neki youtuber koji je žzao, ali je pozitivan. Pozitivan lik koji će sve reći ono što svi drugi misle, ali nemaju muda. Iz tog razloga se stvaraju ti, su stvoreni ti reakcioni kanali, iz tog razloga se prate te drame i ostalo, jer vi želite da se poistovetite sa nama, sa youtuberima, i želite da jednostavno saznate na čijoj ste vi strani, da li je taj youtuber kriv, da li nije, šta se desilo, neki žele da gledaju kako taj drugi youtuber je pao, ili se drugi uzdigo, ili je drugi u pravu, drugi nije, ovo ono.
I jednostavno tu se stvara ta konfuzija da vi ne shvatate da je pola tih drama izmišljeno kako bi vas opljačkali. Jednostavno ne opljačkali u smislu da vama oduzmu pare, nego da na vama zarade. I to je prosta računica koju, ja ne znam da li je većina svesno, ali na osnovu toga vama, na osnovu toga oni kupuju razne stvari, oni napreduju, dok vi samo kuckate te komentare, kao vi ste u toj drami, učestvujete, kuckate, komentarišete ovo ono, a oni zarađuju na vama. Jednostavno, ja ni u jednoj drami neću biti koja je zasnovana na osnovu pregleda. Znači, ako imaš nešto protiv mene, lično javi mi se u inbox. Dok mi se ne javiš u inbox, ja neću reagovati uopšte na videoklip koji je postavljen u vezi mene. Znači, reagovao sam na male kanale kao što je Predator Zone i napravio sam taj neki rant iz čistog razloga, jer ja sam znao da neću ništa zaraditi na osnovu tog klipa, jer jednostavno Predator Zone ne zna ga niko živi, niti je popularan youtuber, niti išta. Ima 20-30, ne znam koliko pregleda, 20-30.000 pregleda, ali uglavnom želeo sam napravim zato što se to tiče lične stvari, jer me je blokirao na svim društvenim mrežama, a psovao mi je mrtvu majku, jednostavno nisam mogao preko toga da prećutim i nisam mogao nikako da ga kontaktiram i lepo da mu jebem sve živo i da mu jednostavno pokažem neke stvari, da ga naučim nekim stvarima i napravio sam video. Par puta sam ulazio u neke drame u koje nisam trebao da uđem, ali sam ušao iz svojih nekih uverenja i nikada jednostavno neću reći nešto što ne mislim. Uvijek ću reći ono što mislim i to je problem ovdje, jer realno youtuberi nisu spremni da ti kažeš za njih ono što misliš, istinu, neku bolnu istinu. Nisu spremni da kažu da im se ti ne sviđaš. Oni vole da ih lažeš, da ih svi laži i kažu, e ti si cool, ovo ono, navikli su na pričanje iza leđa. Ja nisam, ja brate, ako imam nešto protiv nekog youtubera, ja ću reći onako kako jeste. I iz tog razloga za većinu youtubera čutim i za većinu youtubera kažem, mene ne interesuje on, mene interesuje samo svoj kanal. Znači, samo moj kanal i jednostavno tako i jeste. Zato sam i prestao da se jednostavno uplićem u sva ta sranja. Krenuo sam sa svojim kontentom samo da se bavim i želim ovim videoklipom da vam jednostavno kao neko koji je youtuber već poduže vremena i koji je upoznao većinu youtubera, želim samo da kažem, what the fuck, koji kurac? Znači, samo želim da vam kažem, nemojte dopuštati da manipulišu neki vam. Znači, neke drame su zaista drame, prave drame, znači, zaista ono, nešto se desilo, što se moralo tako desiti i ostalo. Ali većina drama je samo napravljena tu čisto da se zaradi na vama. I sada ovdje je stvorena ta drama o Amiru Hadžiću, o drugim youtuberima koji su protiv njega, šta već, koje je on isprozivao, ne sa namerom da uvredi nekoga, znači čisto zajebancija. I neki glupi ljudi koji njega prate ili koji prate tog youtubera kog je on isprozivao, misle da je on napao te youtubera namjerno kako bi povredio ili šta već i lupaju mu dislajkove, nazivaju ga svakakvim imenima ili šta već. I to je problem u našem društvu, ne zbog njega. Ja njega ne branim, jednostavno to je uradio čovjek kako uradio, znao je da će dobiti dislajkove i ostalo, ali ipak je uradio. Ima neke svoje razloge, pored toga što je želeo da vam dočara da je drama na Balkanu go kurac. Međutim, tu je problem na balkanskoj sceni zato što mnogi ne shvataju tu stvar oko drame. Mnogi ne shvataju tu satiru. Taj tip humora koji jednostavno, kao što sam opisao malo pre, kroz taj humor pokušavaš da dočaraš ono što ne valja u društvu na svom primjeru. I apelujem drugim youtuberima, ukoliko zaista žele da YouTube balkanska scena bude mnogo bolja, da smire malo strasti i da zaista snimaju ono što su počeli da snimaju i na čemu su uzdigli kanal. Jer kanal koji se uzdigao na svim tim dramama ili nešto, taj kanal neće trajati dugo, taj kanal će vremenom postati dosadan, jer ta osoba iza tog kanala ne zna ništa drugo da radi, osim da prenosi, stvara i učestvuje u dramama. Tako da ja nisam mogao da dozvolim, moj kanal jeste se polako uplitao u te drame i postao drama kanal, ali ja nisam mogao zbog svoje inteligencije da dozvolim samom sebi da padem na to dno, da budem ta drama queen,
da se upišem u tuđe drame, da stvaram ja svoje drame lažne ili stvare, jednostavno nisam mogao to samom sebi da dozvolim kao neki kreator na uglednom YouTube sajtu, nisam mogao da izdam vas, oni koji me prate od početka zbog mog kontenta koji sam ja stvorio, mojim radom i vašom podrškom, nisam mogao da vas izdam i da vas podcenim kao neke glupe ljude koji će nastaviti da prate neke usrane drame u koje se ja uplićem ili koje ja stvaram. Jednostavno, nisam mogao. Zato sam želao, za kraj klipa želim da zaključim, znači, nemojte uvek zaključivati tako prebrzo, nemojte uvek ići od YouTubera do YouTubera i onaj koji ima najviše pregleda ili najviše pretplatnika ili kog vi pratite i gotivite, nemojte uvek misliti da je on pravo. Nemojte uvek napadati onog drugog YouTubera za kog je rekao drugi YouTuber da ga napadnete. Znači, uvek razmišljajte svojom glavom i ova balkanska YouTube scena će biti bolja ne samo što se tiče YouTubera i kreatora, već što se tiče i publike. Ne smijemo da zaboravimo ni na publiku. I publika učestvuje u mnogo toga u tom procesu, kakva će scena ova na Balkanu izgledati. Jednostavno, i publika je tu jako važna. I moramo da edukujemo publiku kako da se ponaša, kakve su stvari zaista na balkanskoj YouTube sceni, kakvi su koji YouTuberi, ja u to neću ulaziti, naravno, jednostavno, mene bole kurac, ja imam mnogo toga protiv drugih YouTubera kao dokaze, znači ja nemam ništa protiv nikog YouTubera, ali imam dokaze, znači u inboxu mi stižu svakakve slike i gole slike drugih YouTubera koji su sada poznati i buknuli, sa sve licem i ostalo, ja to nikome nisam prosledio, niti ću proslediti. I zaista ne znam zašto mi šaljete uopšte takve slike, ali uglavnom ja nisam takva pička da ću da stvorim dramu, a mogu. Znači jednostavno mogu anonimno da pustim takvu sliku nečiju od nekog YouTubera i da mu srušim karijeru ovako, znači za sekund. Nisam takav, gledam svoju karijeru, gledam svoj kanal, gledam ono šta ću ja da radim, šta ću ja da kažem, šta ću ja da komentarišem, s kime ću ja da sarađujem, s kime ću da se družim, jednostavno gledam svoje dvorište. Tako da, kao publika trebali biste da prepoznate onoga ko zaista radi svoj posao iz razloga što to voli i ko zaista radi nešto iz para, iz zarade, iz koristi na vama. On ne šteti toliko ni tom YouTuberu, jer i taj YouTuber će dobiti zaradu, već vama najviše šteti, vama pune glavu glupostima, zaluđuju vas i jednostavno dok vi gledate takve drame i takve YouTubere, podižete u vis, glorizujete i ostalo, oni napreduju, vi ništa ne radite. A pola od vas bi mogla da bude poznati YouTuberi sutra, ili uspešni u bilo kojoj karijeri, u bilo kom hobiju, u bilo čemu. Međutim, zaista želim da budem ona strana koja je nezavisna, objektivna i da spuste tu malu loptu i da onima koje interesuje i koji su pametni da shvate šta sam htio da kažem u ovom videoklipu. Znači, nemojte se zaletati, nemojte pratiti YouTubere koji su govne i koji samo zarađuju na vama sa lažnim dramama, sa nekim pičketanjem ili nešto, koji napadaju druge YouTubere bez ikakvog razloga, samo da bi zaradili ili ispali mačovi ili nešto kao da imaju 5 minuta slave, jer će takvi kanali i takvi ljudi i u životu i na kanalu propasti ko muda kroz šuplje gaće kad tad. Tako da, eto, veliki pozdrav za sve vas, nadam se da je većina vas shvatila ovu moju poruku, ovaj moj video, znači još jednom vas molim, pazite koga gledate i jednostavno nemojte ni mene uopšte shvatiti kao da sam ja u pravu samo zato što me gotivite. Znači, uzmite objektivno, sagledajte ono što sam rekao i vidite da li sam u pravu ili nisam. Ostalo će doći lako. Tako da, eto, veliki pozdrav za one iskrene kolege na koje sam zaista ponosan, koji se trude svojim radom i kreiranjem i ostalo, a vi uživajte u ostatku ovog dana. Večeras vas očekuje jedan ludi video, probaj da se ne uplašiš, challenge 5, možda ću ga izbaciti pre ovog videa, možda kasnije, ne znam kad ću ni ovaj video izbaciti, ali uglavnom bitno je da me barem 10% vas shvati i da primeni ono što sam rekao u ovom videoklipu. Tako da, to, veliki pozdrav sve vas i vidimo se u narednom videu. Ćao!